Znam da danas svi čujete ono što govorim. Hvala vam svima što ste danas došli na druženje male škole Velikog srca, o kojoj se čulo, a o kojoj će se tek čuti. U proteklom periodu veliki iskorak jesmo napravili. Kao što već znate, ali velike korake planiramo tek da pravimo. Stubovi ove kuće jesu đaci i tako će uvek biti. Na stabilne stubove nadograditi kuću jeste vlast, ako imaš kvalitetan materijal. A kvalitetan materijal jesu naši nastavnici i naravno ostali članovi kolektiva, bez kojih svakako ne bi bilo moguće celu kuću nadograditi. Trenutno naša mala kuća stremi visinama koje ćemo osvojiti. Što je manji gušter, to je veća njegova želja da postane vrhunski. Ja jesam sportista i mi se ovdje zalažemo za jednu stvar, za pobedu. Kažu, važno je učestvovati. Koja je svrha našeg učestvovanja ako nećemo pobediti? Ali znajte, ako izgubimo, nećemo plakati. Pobedit ćemo sledeći put. Uvek smo spremni da izađemo u arenu i pokažemo ko smo na terenu. Na kraju sve mora biti dobro, jer za nas, ako nije dobro, onda nije kraj. Hvala vam još jednom na podršci koja nama mnogo znači, jer bez vas svega ovog ne bi bilo. Čitam pozdrav i čestitke školske uprave i pokrajinskog sekretarijata koje su upravo stigle. Poštovani učenici i poštovani nastavnici, članovi kolektiva, u ime zaposlenih u pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje školskoj upravi, ali u svoje lično ime čestitam vam dan škole. Obrazovanje je najmoćnije oružje koje možete koristiti da biste promenili svet, a najveća nada svake zemlje jeste primereno obrazovanje mladih. Pored sticanja osnovnih znanja, veština i navika, naš osnovni zadatak jeste da mladima prenesemo univerzalne vrednosti i promovišemo pozitivne primere kako bi oni mogli da učine svoje okruženje boljim mestom za život. U željama da vam naredna godina bude period stvaranja, inspiracije i uspešnog rada, kao i da ovaj dan škole provedete slaveći prave vrednosti, upućujemo vam srdačne čestitke i želimo vam uspeh u daljem životu i radu. S poštovanjem, pokrajinski sekretar Mihalj Milaš, načelnik školske uprave, školska uprava Vukčević Jovan. Pa što nisi govorila? Pa govorila si. Govorila si. Što si govorila, dede? Što si govorila? Pa što me je pitao? Mladić Určevan, Boski, došao iz Varoši, iz Karlovaca nesrećo. Pa ko veli? Ako se neću sa gospodinom Popinom ćerkom interhatovati, a da s kim ću? A ona gleda mi sela, ko banatska mlada, gleda, gleda se, pa saza. Jeste? Nije. Ali mama. Idi mi sa očiju, sad si mi morasa. Nemojte me mama samo psovati. Lepo je mladić pita, a ona se ukipila ko Sveta Bona u Šokačkoj crkvi, pa iz Lovca. Pa kad nas neko ješta pita, ko ješta mu i odgovara, ko ješta pita, ko ješta sam se i ja nekad svojim tatom razgovarala. Pa eto, hvala Bogu, šta nam danas fali? Da se nismo ko ješta razgovarali, ne bi se ni uzeli. Valjda smo se o deseterim filozofijama razgovarali. Ko ješta pita, vidiš ti nju mustre jedne, valjda te neće pitati koliko nam je krmača oprasila. Jeste, a on mi se krdač. Torbe mi se sočuju potvrdo svetska, druga bi da joj je što god tako pasiralo, sva umaturala od plača. Idem ja. Idi bez traga kad nisi ni za šta.